Na graničnom prelazu Batrovci poslednjih dana kolone teretnih vozila duge su više kilometara. Situacija je drugačija na putničkim terminalima gde nema zadržavanja ni na ulazu ni na izlazu iz zemlje. Izuzetne gužve na teretnom terminalu na izlazu iz Srbije traju već nekoliko dana. Kolone se prostiru na više kilometara. Kako kažu vozači, izuzetno je teško provoditi vreme u kamionu, a za čekanje koje traje po nekoliko dana moraju se dobro naoružati strpljenjem. Ja čekam od utorka uveče, sam stao u kolonu negde oko 10 uveče i prelazio sam juče ceo dan u svojim arbetima, u 15 arbeta sam prešao i pokrenuo sam pre nekih možda sat vremena, na 300 metara sam bio odavde i sad guramo dalje kolonu. Od utorka sam ovde, od utorka, znači treći dan. Treći dan i ne znam šta da vam kažem, ovo je katastrofa. Katastrofa. Nimamo uslova nikakvi, nema ni toaleta, nema ništa. Tačno 24 časa. Ovde sam, još nisam prešao, treba mi još sigurno jedno 5 sati. Kada su u pitanju putnički terminali, tu nema dužih zadržavanja ni na ulazu ni na izlazu iz zemlje. Zadržavanja su od 15 do 30 minuta. Kao što ste mogli videti iz priloženog, kolone teretnih vozila duge su po nekoliko kilometara, a kao što su rekli sami vozači, ovde su zadržavanja i čekanja višednevna. Kako su nam objasnili iz uprave granične policije, zastoj nastaje sa hrvatske strane, stoga se ovde i stvaraju veće gužve. Sa Batrovaca za Radio televiziju Vojvodine, Jovana Stupar.